Na sceni u dvorištu arhiva u sklopu Pirotskog kulturnog leta na početku jula tri dečije predstave. Seriju predstava za najmlađe otvorio je komad Asterix i Obelix pozorišta Sanjalište, koji je od 2001. godine odigran najmanje 3000 puta. Ja ne bih mogao da igram predstavu ako nemam tremu. Kad nemam tremu, nešto nije u redu. Tako da uzbuđenje uvek postoji, jer to je ona pozitivna, lepa trema, mislim. Svaki grad, svaka publika je malo drugačija, a u suštini je sve to isto. Ova predstava je nastala 2001. godine, režiruje Milorad Madić Manda, muziku je napisao Đorđe David i odigrana je preko 3000 puta. Ja sam prestao da brojim negde do 2000, imam čak zapisano gde smo igrali i otprilike koliko je publike bilo, ali sam prestao da vodim evidenciju pre 7 godina. Dakle, odigrana je sigurno preko 3000 puta. Čar je u publici. Čari u komunikaciji sa decom, ova predstava živi samo zbog toga. Gde god smo igrali jednom, barem smo igrali još tri puta. Današnji dan obeležit će dečija predstava Mala sirena u sredu Petar Pan. Predstave počinju u 19.30. U slučaju lošeg vremena predstave se igraju u sali Doma kulture, ulaz je besplatan. Veliki broj različitih dečijih programa deo su ovogodišnjeg Pirotskog kulturnog leta, kaže za televiziju Pirot Miško Ćirić, direktor Doma kulture. Zaista mogu da budem zadovoljan, vreme, ajde, leto nije kao što možda, što su bila neka prethodna leta, ali ovde je zaista prijatno sad da se sedne, da se pogleda ova predstava i zaista se nadam da će kada budu naredne predstave da bude ovako, prepuno je dece, što je najvažnije, naravno tu su i roditelji, i bake, deke, i verujem da će uživati u predstavi. 24. krećemo sa radionicama, sa cirkuskim radionicama, to je za decu između 7 i 11 godina, to će biti 24., 25. i 26. Pa imat ćemo još dečijih predstava, imat ćemo mađioničara, tako da verujem da će deca ove godine, kao i prethodnih godina, zaista biti zadovoljna programom koji je Dom kulture izdvojio za njih. Pirotsko kulturno leto, pored dečijih predstava i različitih programa, Piroćancima i gostima koji tokom jula i avgusta borave u našem gradu, donosi koncerte, književna druženja, besplatne filmske projekcije. Nosioci aktivnosti ove manifestacije su ustanove kulture u Pirotu.